Hvala još jednom. Nikola Johnny Ranković, mali roker kome je bila potrebna pomoć za nekoliko operacija srca, odlučio je da humanitarnim koncertom za svoj rođendan prikupi što više novca za fond male Lane Nikolić, obolele od aplastične anemije. Za transplantaciju koštane srži u bolnici u Rimu potrebno je oko 156.000 evra i još 50.000 za testiranje i pronalaženje odgovarajućeg nesrodnog donora. Do sada je sakupljeno oko 117.000 evra, a da bi na operaciju otišla što pre, možete i vi poslati poruku na broj 4022. 4022. Za ime Nikole Johnnya Rankovića do sada ste možda već čuli, ali osim toga ko je on, treba da znate koliko je muzikalan i human. Ovaj 10-godišnjak odlučio se za nesvakidašnji potez. Za svoj rođendan napravio je koncert na kome je svirao rock'n'roll, a svi gosti su umjesto poklona za njega ostavljali novčane priloge za lečenje male Lane Nikolić, devojčice obolele od aplastične anemije. Čula sam da Lani treba pomoć. I setio sam se da su, kad sam bio mali, kad sam imao 5 godina, da su mnogi ljudi skupljali tako novac za mene da bi ja išao u bolnicu i da bi se operisao. I razmišljala sam zašto bi dete gledalo sebe u novinama i razmišljalo da li će se skupiti novac za nju. I odmah sam dojavio da hoću da napravim humanitarni koncert. Takvu pozivnicu niko nije mogao da odbije, jer retkost je čuti da bi jednog slavljenika za rođendan najviše obradovalo ozdravljenje 6-godišnje devojčice, koju nikada nije upoznao. Pa ostao sam bez reči, bukvalno ako neko može ostane bez reči, ostao sam bez reči. One sele nacrtale rođendansku čestitku Johnny i nacrtale gitaru, ne znajući da u stvari da on kako se zove, toliko voli muziku, u stvari da svira, da odlično svira. Njemu je muzika pomogla da ostane jak i da se izbori sa brojnim operacijama i zdravstvenim problemima. Taj talenat želeo da iskoristi i pomogne Lani, za koju, iako se novac već skoro 3 meseca sakuplja, još uvek nema 156.000 evra neophodnih za transplantaciju koštane srži u Rimu i 50.000 evra za pronalaženje odgovarajućeg donora. Svi protokoli, sve terapije u lečenju aplastične anemije kod nje nisu uredili podom, ali ni malo. I sada je ostalo kao zadnja opcija, znači transplantacija. Sad ona bi trebala da se uradi što pre, jer je Lana postala sve zavisnija od transfuzije, koja je dobija na 5-6 dana, nedelju dana, što nije dobro. Svaki dan za Lanu je važan jer zbog stanja u kome njena koštana srž ne proizvodi dovoljno ćelija da zamene stare krvne ćelije, ona se sve lošije osjeća. Da bi ipak mogla da se oporavi i ima bezbrižno detinjstvo, možete i vi da pomognete. Ako svi pomognemo, svi ćemo zajedno uspeti. Tako da, svim ljudima želim da kažem, šaljite SMS na broj 4022 da bi na taj način pomogli Lani.